imamo, nemamo. Stignemo negde, ovo nikad se ne vraća, nikad, nikad, nikad. I moliš i kumiš i preklinjaš. Ovo nikad više nemamo, Emike. O, sice moje, ni krivo, ni dužno. Parastosom u crkvi Svete Petke u Lapljem selu obeležena je 14. godišnjica od stradanja 12 srpskih putnika autobusa Niš ekspresa u Livadicama. Preživeli i nakon toliko godina i dalje preživljavaju scene nesreće. Imam osjećaj da čujem i krike koje sam čula tog dana. Vidim raskomadana tela koja su bila. Gledam dečaka Danila Cokića, sa kojim smo se svi igrali u autobusu, koga više nema i njegovih roditelja, mislim, strašno je. Ne možete, stvarno, koliko god vremena da prođe, vi ne možete da zaboravite nikad te slike. Sestra nastradale, Mirjana Dragović, Jelena, koja je u ovom napadu zadobila teške telesne povrede, očekuje da će počinioce zločina zadesiti Božja pravda, pošto, kako je rekla, ljudske pravde nema. Život jesmo nastavili, mi život živimo. Ali nije prestalo da nas boli, nismo prestali da se sećamo. I jedino nas ovaj dan ovde ovako okupi da možemo da se setimo. I da eto, možda u svemu ovome nekako podelimo svoj bol. Ja uvek se pomislim šta bi vam nešto drugo rekla. Osim da se sada već, posle ovoliko godina, samo nadamo nekoj Božjoj pravdi, pošto na ovom svetu ili na zemlji ova ljudska pravda izgleda ne postoji. Zločina autobus Niš ekspresa do danas nije rasvetljen. Vrhovni sud Kosova je još 2009. godine zbog nedostatka dokaza oslobodio Fljorima Ejupija, jedinog osumnjičenog za slučaj Livadice. Umeđu vremenu je slučaj predat Euleksu. Livadice su slučaj koji mislim da je bilo mnogo i mnogo šanse da se odradi, ali... Ko sprečava da se odradi? Pa da vam kažem. Ako vi nemate mogućnosti da uđete u anatomiju nekog slučaja i ako se u početku propusti nešto, dok su sveži tragovi, dok je sve ostalo, onda više vreme i prašina pokrivaju mnogo što šta. Ipak nade da će ovaj, ali i drugi slučajevi stradanja srpskog naroda na Kosovu biti rešen i dalje ima. Ovo je naša otvorena rana. Kako da pričamo o zajedništvu, pomirenju. Ko će da odgovori ovim ljudima? Gde su ljudi koji su počinili zločin i zašto oni nisu kažnjeni? Nade će biti onda kada zločin bude kažnjen. U napadu na autobus Niš ekspresa nastradali su Mirjana Dragović, Sunčica Pejičić, Živana Tokić, Slobodan Stojanović, Nebojša, Snežana i Danilo Cokić, Veljko Stakić, Nenad Stojanović, Milinko Kragović, Lazar Milkić i Dragan Vukotić. Povređeno je 43 Srba.